ایسا تره نده پش گوه نو ده کمیت یا مو سامو رچی Trudili smo se, pokušavali smo, ali jednostavno nije išlo. Bilo je nekih, ne znam kako objasniti to, ali ja se nadam da će uzvrat biti to puno drugčije i puno bolje. A to nećemo znati dok ne probamo, ali hrabro, igrali se hrabro, samo što, ne znam, tako je postavljeno da ispada da se ne igra hrabro, ali po meni, ne znam koji se nije borio i koji nije da sve od sebe. Samo eto, može tako postavljeno da izgleda da ne znam da smo se zatvorili, ali ne znam, to je sve stvar taktike i trenera, tako da ne bi se ja mišao to. Nisam razočaran, ali mislim da mogu puno više dati. Ali moje mišljenje je da neću dati sjedeći na klupi, nego igrajući. Ali ne s time da igraš 2-3 dobro, onda treću loše pa te maknu. Nemo da ti kažu bravo, idemo dalje. Što po meni, ne znam, nekom se isplati to čekat, nekome ne isplati. Ali mislim da svaki igrač griješi i ima utakmice na koje će ispraviti, samo eto. Nisam ja tu koji odlučio će igrati ili neću, moje samo da radim i mučim što radim i tako ću i nastaviti. Momčad, pa ne bi ništa rekao da su bolji od nas, a ni gore. Znači tu sve moguće, doma smo pred našom publikom. Dobar pritisak i rani gol i tekako toga mijenja jako, u nogome te sve moguće, tako da ja vjerujem u to. Druga utakmica koju opet dajemo sve od sebe i iz početka idemo, to je prvenstvo gdje moramo ići osvojiti 100. godišnicu, tako da. A ja ne znam, od kada sam u Hajduku, ja mislim da bod nigdje nije zadovoljavajući, da se uvijek igra napadački i na pobjedu, a sad što ćemo mi ostvariti, što ćemo napraviti. Jedino znam da ćemo da sve o sebi, da ćemo probati dobiti, a sad kako će ispasti, ja ne znam.